Ćao ljudi i dobrodošli nazad na moj kanal. Današnji video je posvećen matkarminima. Nisam dugo snimala ovaj video i prosto želim da napravim neku seriju videa koju nisam dugo snimala i koje sam potpuno eto izostavila, a i prosto da vam pričam više o nekim proizvodima koje volim. Tako da, ako želite da vidite koji su moji omiljeni karmini, nastavite da gledate. Prvi karmin koji, da kažemo, je u top 5 je ovaj koji trenutno imam na usnama i to je Golden Rose Long Stay broj 37. Malo izgleda ovako rozikasto kada vam pokažem, mada vidite i sami da na usnama ne izgleda tako, izgleda kao neka nude nijansa koja ima nekog breskvastog, kajsijastog podtona, jako lep ruž, jako dugotrajan. Znate i sami da su Golden Rose Long Stay bukvalno najbolji drugerijski mat ruževi, tako da ja imam iz kolekcije, to jest iz cele kolekcije imam baš dosta nijansi, obožavam te karmine, tako da ako ne znate koji je dobar karmin, Golden Rose vam je uvek pravi izbor. Sledeći ruž, Sephora. I ovo je Sephora Cream Lip Stain u nijansi 13. Da, nema naziv nijanse, dakle samo 13. Ovo je jedan od njihovih bestsellera, boja mesa. Baš onako prava boja mesa, jako, jako lep. Dugotrajan, nije baš toliko dugotrajan kao ovaj Golden Rose, skine se ovako na sredini, pogotovo ako jedete, samo kao ja, ili kao ako pijete, ali jako, jako lep ruž, prelepa nijansa i naravno nude. Meni je nude nijansa života, samo menjam pod tonove. Sljedeći ruž je Pharmacy i to je njihova ona The Nudes kolekcija i ovo je nijansa 203. Ovo mi je najomiljeniji, bukvalno. I to je ovaj ovde swatch. Možda malo liči na ovaj koji imam na usnama, ali nije to to, drugačiji je pod ton. Jako, jako lep ruž. Nije toliko, da kažem, dugotrajan, ali je fenomenalan. Miriše na neku vanilu, ludački. Dakle, pretrčali smo tri karmina, mislim, ovaj video će biti najkraći u istoriji mojih videa. I imam ovdje dva melted matte koji su bukvalno gotovi i ne znam da li ću moći da vam ih lepo pokažem, ali morala sam da ih uvrstim zato što ih koristim konstantno i morat ću da ih obnovim sada kad budem počela opet da radim, jer stvarno, ali stvarno ne mogu bez njih da radim, jako su mi lepe nijanse i jako su mi tražene, devojke mi dosta traže ove nijanse. Prva je Child Star, ne znam da sam rekla da je ovo melted matte, jesam. Nadam se da ću moći da vam pokažem svočić, moći ću. I on malkice liči na ovaj od Pharmacy-a. Malo je možda kajsijasti, ali jako, jako liči na njega. I ovaj drugi je Cool Girl. Nadam se da ću moći da vam pokažem. Znači oni su jako, jako slični, ali tu eto pod ton sve diktira. Dakle, on vuče malkice više na brown, jako, jako lep ruž, najbolji je u kombinaciji i tu negdje ću da vam ostavim sliku ili snimak, pošto sam nosila jako, jako često kombinaciju ove dva karmina i to mi je bukvalno bila najomiljenija kombinacija. Dok nisam otkrila ovaj, koji također obožavam da nosim, mada u posljednje vrijeme nosim ovaj, koji sam uzela recimo pre 2 mjeseca u Golden Rose-u, ludilo, baš je ludilo i to su nove nijanse, dakle su recimo nekih 5
novih nijansi, jako su lepe, sve su nude nijanse, ali su zaista, zaista prelepe. Sada vam kažem, nisam ubacila ni jednu drugu boju, samo su nude karmini, ali eto, žela sam da vam pokažem koji su mojih top 5 nude karmina, možda dobijete neku ideju za shopping, tako da dosta pitanja uglavnom dobijem kada su u pitanju mat ruževi i eto, ovaj video će verovatno biti nekome od koristi. Nadam se da ste uživali u njemu. Napišite mi u komentarima koji su vaše omiljeni mat karmini. Ljubim vas i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!